Znači, po svima ljudi, ja sam ovdje. Danas gledamo najgluplje Facebook postove. Ali prije nego da počne, stisnite like. Ili će vam Thanos doći u sobu i ukrasti vaš krevet. Ne radim pravila, samo je pratim. U biti, ajmo video. Kupite baš moju deskripciju, logično, to je odmah potrebno, bez toga nema ničega. Prvi post. Moja sestra nedavno preminula, molite se za moju obitelj. Ok ljudi, ovo je pravila malo, doslovno, ne kažem da je loše pisat na Facebooku kad ti netko umre, mislim ja ne bi, ali dobro, ali još uzet to pozadino, ono, znači pluviću, doslovno, dobro, nema veze, klinci, ok, nema veze, ajmo samo dalje, ok. Sunce mi u očima bilo, lol, ovo mi je omiljena fotka, znači, ljudi recite mi, je li vi vidite isto ovdje čudno, da je vam 10 sekundi, ajde. I 10, ok, ne, znači ajmo vidjeti, pogledajte njegovu sjenu, ljudi doslovno, ono, sunce vam je iza, inače, iza tebe, mislim, ok, sjena je iza tebe, ne sunce, oprosti, ne znam više nija. Ajmo samo dalje, ok? Ako ne voliš šta vidiš u ogledalu, probaj gledati u drugo ogledalo. Znači ljudi, ovo vam je 1000 IQ, nema komentar, ne, doslovno nema komentar, 1000 IQ, ono, mislim, moj IQ je 5000, ali dobro, sad šalim. Ajmo dalje, ok, ovo će biti stvarno kratak video vjerojatno, ali šta ćete, mora se, ono, ajmo dalje, znači, bio sam u teretani, osjećam se nabildano. Znači, ne znam jeste li skužili, makar ovo vam je možda malo fake, mislim, ne bi ja rekao da je fake, mislim, nisam ja Photoshop ekspert, makar, meni izgleda fake, ne znam zašto. Dobro, lik ne zna Photoshop raditi, to nemam ništa pod toga, nisam ni ja baš neki master. Ali, neko će zašto bi to stavili na Facebook, ali doslovno. U biti evo ga, zadnji post naš, u biti, hajmo dalje, znači, čuo sam da je ok staviti mobitel u mikrovalnu, da se napuni, mobitel mi prazan bio, a jučer strgao punjač, pa ajde, pa evo, probao sam, i šta se desilo? Mislim, doslovno, ljudi znači doslovno, koliko pametno moraš biti da staviš mobitel u mikrovalnu, pa zato nemojte stavljati mobitel u mikrovalnu, to je to. I to bi bilo to do ovog video sljedećem, ja ću raditi u budućem duži video, je bio samo kao onaj probni video i da vidimo će li nas sviđa sve to. Vidimo u sljedećem videu i pozdrav! Kupite